irskog plesa Erin's Fiddle iz Beograda. Bavimo se tradicionalnim i modernim irskim plesom. Počeli smo kao samouki i umeđu vremenu smo se razvili u jednu veliku grupu od preko 60 ljudi. Širimo se sve više i više, dobijamo sve više i više članova, sarađujemo sa inostranim plesačima i trudimo se da budemo što bolji. Samo da znaš da će sad u okviru da ja imam talent nastupiti 12 prelepih devojaka. Tačnije 11 devojaka i jedan momak. A, izvinjavam se, imamo i dečka. Izvinjavamo se, dečku. Izvolite, scena je vaša. Do kog smo broja stigli? 9, 10, 11... Lepotica! Izvolite, predstavite se sad kad bi svi krenuli. Koliko će da traje? Koliko vas ima? Ima nas 12 ukupno ovde. Mi smo plesna trupa irskog plesa, Erin's Fiddle. Iz Beograda smo i došli smo da vam pokažemo irski ples. Koliko ste to savladali? Izvolite. Hvala. Ja bih vas molila kad bi mogli bez muzike nešto da nam odstepate zato što nismo čuli kako to radite. Odlično je Danica ovo napravila tu sugestiju da mi čujemo kakav je vaš ritam u stvari i što se mene tiče, ja jedva čekam sljedeći vaš nastup. Ja ne mogu reći baš da ste savršeni u onome što radite, ali očigledno je da u ovom slučaju size does matter, tako da ostavljate utisak na sve i nešto mi se čini da ćemo se još videti. Vidjeli ste kad Irci to rade, kad dođu, oni imaju tu priču, jednu neku borbu dobra i zla, kostimografiju, sve, možda ne bi bilo loše da spremite nešto što ima i svoj neki scenariju, priču, ne samo koreografiju. Da. Da. Trying to make it to USA, and up in that fall.